Gužva kraj Nišave u Niškoj banji. Lepo vreme poslužilo je banjce, ali i sve zainteresovane Nišlije da ovde provedu neradan dan. Krčkala se riblja čorba, bacale trojke, a najmlađi su uživali u novim sadržajima Nadi Ženevi. Velika vrućina, kakav je ulobio? Pa, slab. Generalno, reka je malo u lošijem stanju danas, ali i dobro. Bitno da se družimo, tako da u principu to je sve organizovano za decu, tako da podelili smo lepe nagrade i tako. Bitno smo se družili, u suštini. Na ovaj način je Niška banja obeležila gradsku slavu. Ovo svakako jeste korak širenja Niške banje, kao što planiramo da se širimo prema Koritniku, također naravno planiramo da se širimo i prema reci, velikim atrakcijama kao što je akvapark svakako, ali i ovakvim malim sitnim ulaganjima naravno da ćemo doprinijeti da se sadržaj Niške banje proširi i ovde zaista svakog vikenda možete vidjeti veliki broj Nišlija, veliki broj turista koji su u tranzitu, ima mnogo toga da se ponudi u samu reku, tako da nadam se da ćemo uspeti u onome što smo naumili, a to je da Nišku banju proširimo i da doprinesemo novim sadržajima i povećanju turista. Na neki način ovo je jedna promocija zdravog načina života, nešto što svima nama fali u ovim stresnim vremenima gde smo svi preopterećeni poslom. Mislim da treba koristiti vikende za posetu ovakvim jednim lepim mestima gde ovde imati teren za košarku i za mali futbol i za odbojku i za bukvalno sve generacije, tako da za svaku preporuku za sve naše Nišlije. Nišku banju očekuje i veliki festival koji će trajati tokom čitavog leta.